Ono što je dobro da ste izgurali prošlu godinu bez jednog skora. Nijednog nismo imali, nijednog. Hvala Bogu, nadam se da će tako i ove godine da bude. Pa dobro, ajde, simbolično, ova ograda ne dozvoljava da uđe korona, šarim se malo, ali je kontrola, zaštita bila velika. Velika, znači od samog početka, od vanrednog stanja, najozbiljnije smo shvatili situaciju, sve se dezinfikuje, sređuje po nekoliko puta dnevno, dolaze iz Zavoda za javno zdravlje i oni nam pomažu, prskaju prostorije, tako da se baš vodi računa. Prilikom obroka, kad se prave malo veće grupe, kad ulaze na doručak, ručak ili večeru, svi nose maske, dezinfikuju ruke pre ulasku i izlasku, tako da baš se vodi računa. Koliko sati sad već je? To ima skoro 20. 15 za 12 malo, a? Tako smo dogovorili ti, a kad je ručak? Ručak je u 2. Ajde da vidimo, ja prošli put sam bio tu, sad je prazno. Gde? Ovde. Ručak doteruju ili se ovde sprema? Ne, doteruju. Doteruju. Vojna ustanova Dedinje. Vojna Dedinje. I ovde... Da, vidite, bio je doručak pre samo par sati, sve je već dezinfikovano i očišćeno. A reci mi, sad ih imaš, bili su 60 ostali, kako mi rekao Slobodan. Tako je. Sad ih imate 162. 162, tako. Dobro. Ajmo da malo vidimo atmosferu i onda imam jedno teško pitanje. Malo neprijatno. Koliko vas ovde ima koji radite? Vidim ovde jednog dečka. Mi smo u smenama, radimo po 3 muškarca i jedna žena pomoćna osoba. U jednoj smeni, u drugoj smeni su 2 muškarca, jedna devojka i žena pomoćna osoba. Znači ukupno nas je 4. Ovo je, kako reče Boban, skoro čisto. Znate, prošle godine smo renovirali centar, počeo je sa radom oktobra, tako da i to... Da, bio sam, sad ću se, razgovarali smo. Vidimo ovu devojku, a ovo je maho muško. Pa, jest. Tu i tamo. Tu i tamo, sad neka porodica. Jedna devojka, to je supruga od ovog glumka što je bio pored nje. Tako da, nije sama. Da. Čekaj, vi koristite ovaj donji deo. A gore? Gore ne, gore ne. Je u funkciji, ove 2 barake velike su u funkciji. Šta je tamo u onoj kancelariji? Gde? Tu, a to je isto? To je prvo izolacija. Aha, ajmo tamo i da snimim neku sobu samo i onda da mi pokažeš ono što traži. Jel čiste oni snegove? Čiste, sad nadaj ovo od jutros. E, pogledaj, ovo je 10 cm najmanje sneg pao. Jeste, jeste. Sinoć je počelo, ali... Potkrvlje, šta je gore? Ništa. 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 Dobro, ima ovde igraonica. Ima, tjede. Za dečicu. Koliko imaš deca? Koliko imaš deca? Ja trenutno nijedno. Nijedno? Promenjeno je ovo... Preseđene su pre par meseci porodice u prikupni centar u Tako, kako se navikavaju na zimu, na hladno? Pa evo sad su prvi put, ja mislim... Da. A kaži mi u slobodno vreme šta rade? Ima uslova tu da se bave sportom malo da... Imaju razne organizacije koje im drže neke... Ovde je izolacija? Da, tu. Sad sam i otključao. U ovoj prvoj sobi su ove 2 momka od nastravljavog dečka, da znate mi. Ima tu neko suši nešto. Dobro, nećemo da ulazimo tu. Da poštujemo...